počinje reality program Zadruga uskoro i ulazi između ostalog... Elit, da ulazi trans osoba u Zadrugu i mislim da je u pitanju Srbija show business Instagram profil gde su objavili da ulazi... Marko, sad Ana Marija. Da. Ja sam čitao komentare, tipa ima 200 komentara. To je toliko ljudi nekog besa. To je neka ogorčenost, mislim... Zbog te osobe. Zbog te osobe što ulazi. Ali ja ću ti reći zašto. Ja mislim da je taj bes opravdan. Opravdan, jel? Ja ću ti reći da, zato što ne možeš ti da ideš da snimaš o pokojnoj prijateljici i da vrtiš zadnjicom i snimaš za TikTok i tako dalje. Da se svi mi, naše ponašanje i naša dela određuju kako će nas druga strana tretirati i kako ćemo ugled imati, jel tako? Ta osoba po meni zaista, eto, interesantna je po tome što je bila prijateljica pokojne Noje, nažalost ubijene, iskasapljene, izmasakrirane, što je tragedija, jel tako? Nećemo da ulazimo u tu priču. Ali, recimo, ta osoba je bila u emisiji u kojoj je naša prijateljica Vesna Vukilić-Vendi bila. S tim što je tada bila muškarac i bila je... A to je brak na neviđeno, jel? Brak na neviđeno, jeste. I sada ti ideš i pričaš o tako ozbiljnoj temi i pritom si ono, kao ucveljena, sad odjednom ucveljena. Mislim, sve to, te rodne pripadnosti, to je više ludilo. Da, nećemo više rodne pripadnosti. Ja ne smijem dok vas slušam. Dobro. Jer tupava opozicija smatra da su reality programi, uzrok svake nesreće u Srbiji. To je meni mnogo smešno. I smeta vam to? Pa ne smeta mi, meni sve smeta. Jer to je imbecilno da će oni privatnu televiziju da ukinu, da će oni onog Golubovića da proglase za najvećeg kriminalca, da sve nezgode u Srbiji su zato što ima realiti. Pa na celoj planeti ima realiti. Te televizije se ukidaju iz drugih razloga, Eva, mislim. Pa ne, ali stupidno mi je da moji sugrađani se šetaju, a imaju takve zahteve. To mi je imbecilno. Da, ali morate priznati da vi kao legenda i zaista kao neko... Ja ne znam, evo gledam sad, evo nedavno, nažalost, je preminula Jane Birkin, svi znamo za nju, legendarna Jane Birkin, i gledam, evo, nek nam živi 100 godina, ali vidiš, Eva je bre naša Jane Birkin na neki način. I po tom stylingu i sve, i po fazonu, zaista. Znači, ja mislim da bi bilo, Eva, jako važno upravo da podržite, jer ti reality, ja ne kažem da su oni osnovni krivac, ali itekako daju itekako su zabiberili čorbu. Jer vi kad permanentno plasirate nešto što je šund, što nije kvalitet, mi tamo ne slušamo Pavarotija, nego gledamo kako se... To je nova forma ovog vremena. Niko ne zna u što će se realiti izroditi. Izvinite, to nije moje vreme. To nije moje vreme. Nije ni vaše vreme, vi ste legenda. Ja sam bila u tome i ja znam iznutra šta je to. Ne, da, okej, vi ste bili, ali vi ste to izneli na neki svoj način. Pa ne, draga, ali ja sam gledala još ljudi oko mene i ja pratim te programe. I kao što smo govorili malo pre za one koje menjaju pol pa se ubiju, tako svake godine od reality igrača gomila njih se ubije. To je jedna nova teška forma. Ali to ne znači da treba formu ubiti, nego treba unaprediti i ne treba ljude... Možda isprofilisati ljude koji ulaze. Ne možete ukinuti, to je nečija ideja. Iskreno, moje mišljenje je jako negativno. Ja mislim da je to... Ti dozvoljavaš ovakav razgovor, ili tako u tvojoj misliji? Apsolutno, ljudi, svako ima pravo svoj stav. Ja mislim da su to moderni gladijatori. U vreme kad ste vi bili, to nije bilo u ovoj meri zastupljeno. Nije bilo u ovoj meri... Ma, bilo mi je isto kao sad u ekipu. Ali evo, to je sada naša realnost. To više nije reality. Ja znam kako mi je bilo. To je jako teška forma, ali ne možete ukinuti jednu novu formu. Morate dati vremena da vidite u šta će se izroditi. Iskreno, evo, ja sam po tom pitanju konzervativna i postajem sve konzervativnija vremenom. Ne možete ničemu ideju ukinuti. Ja smatram da je ta forma veoma pogubna i smatram da će se ta forma zaustaviti onog trenutka kad, ne daj Bože, neka budala uzme i pobije tamo sve. Ne daj Bože da dođe do toga. A ne možete to sprečiti. Ako će biti tako... Šta, ubistvo ili formu? Pa ne možete ništa sprečiti. Niko nema prava da ideje u začetku ubije.
Ma kakav začetak, evo, ovo je procvat, ovo je humanizam i renesansa. Pa nije kakav procvat za 30 godina, šta? Pa procvat reality, evo. Pa nemojte mi reći. Pa naši klinci se formiraju prema tim reality zvezdama, koje kakvim napumpanim devojkama i tako dalje, koji idu i mlataraju zadnjicama po plažama. Pa ne, vi ste nepravedni. Ma kako sam nepravedni? Pa i ja sam bila reality zvezda i vi niste Eva Panker, ja ne znam šta ste vi. Koga sam ja vodila na stramputicu, nikoga. Ali drugo ste vi. Ali ima tamo takvi kao što sam ja. Vi nemate silikone, vi imate taj natural look. A i silikone, zašto biti protiv silikona? Čekajte, pa zašto biti protiv? Pa ne, ja sam protiv silikona ako je jedina mogućnost devojke da prosperira u zemlji Srbiji, da nabije dva balona napred i pozadi mlatara kosom ovako, ne pročita ni jednu knjigu. Ako to njoj daje samo pouzdanje. Draga moja, mnogo vas volim, ali ovde jako grešite zato što ste vi legenda je. Uopšte ne prihvatam da grešim. Legenda ste. Mi mislimo različito. I intelektualac. Možda i vi ne grešite. Ali da ukinete nečiju ideju koja je tek u razvoju. Ma kakav razvoj, ja vam kažem, ovo je humanizam i renesansa. Pa to je nasilje, draga. Ko je nasilje? Oni imaju pravo da igraju. Pa ja bi ovde bila direktno Putin, da se ja pitam. Zato što vi ne volite reality, sad ćemo ukinuti. Ne zato što ja ne volim. Ne, nemojte gledati to. Eva, ja sam potpuno nebitna u toj priči. Ja govorim o našim klincima kojima predajemo baklju. Ja prosto ne želim da moji unuci imaju takav primer. Ne želim, ne sviđa mi se ta ideja. Ne sviđa mi se ideja da moja ćerka živi u takvom svetu. Kupite im daljinski upravljač da isključuju to. Ali samo jedno pitanje. A nemojte život tim ljudima... Mislim da mnogo grešite. Ne grešim. Nisam ni na čijoj strani. Vi znate da sam ja uvek u emisiji neutralni. Ja ne želim apsolutno da budem ni na tvojoj ni nevinoj strani. Jer kako da vam kažem, mi tolike godine sarađujemo i ja poštujem. Evo vidiš kako mi od naše ljubavne do diskusije. Naravno, daleko. Ne, ja ne mogu da verujem da legenda, da jedna žena intelektualac, jedna žena, ja sam vaš, ja sam onu vašu sliku vi sa crnom mačkom kod pokojnog Maka. Pa ne, ja vas obožavam, gotovim. Ja ne mogu da se pomirim s tim da vi jednostavno podržavate ovo što se radi zemlji Srbiji. Pa ne, a to je konstant... Evo, vi govorite kao o politici. Ne, ne govorite. Čekajte, i šta mislite da ovo nije deo te propagande? Ne, nije deo. Ja sam bila tamo, nije deo. Vi ste, pa to što ste vi bili tamo, to nema nikakve veze, mislim. Imali ste svoje razloge. To je nova forma koju nismo mi izmislili. Pa ne moram ja da izmislim da bi nešto postojalo. Dobro, ljudi, ali samo se razumemo. Bilo je, na primjer, razmišljam, bilo je, dakle, kad je bio Veliki brat, prvi u zemlji Srbiji, isto je reality program bio. Ljuba Ivan, Ivan Ljuba je pobedio, on je bio... Ma Veliki brat je bio Pavarotti za ovo, Akademija nauka, o čemu mi govorimo. Ne, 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 apsolutno, ne, ne, govorim samo da je bilo početaka... Ovo je vašer, mislim, u najgorem smislu. Zato kažem, samo treba isprofilisati ljude koji ulaze unutra, to sam teo da kažem, u reality program. Dakle, ukoliko bi se vratila opet ona postava kao kada je Eva bila, kada je bio Ivan Ljuba, kada je bila Vesna Ljubović. Ma reality programi svuda umiru, zamiru, sem kod nas, ljudi.